Чудовище, духовище. Šta je bilo, Mila? Opet čudovište. Sto put sam vam rekla, nije čudovište, nego duhovište. Izgleda kao duh, a krije se u ormaru kao svako čudovište. Duhovište! I tako svake noći. Mila pobegne kod mame i tate, a Lola... Lola se ne boji. Ona je već velika. Duhovišta ne postoje. Ovako više ne ide. Laku noć. Si dosadna. Dokazat ću ti da nikakva duhovišta ne postoje. Yeah! Pa zašto plače? Ne znam, pitaj ga. Pa pitaj ga ti, to je tvoje duhovište. Gospodine, duhovište, izvinite, zašto plačete? Zato što sam vas opet uplasio, sinjorina. Kako smešno govori. To je zato što sam ja iz Italije. Ja hoću nazad u svoja domovina da pravi pizza po ceo dan. Ja svake noci misli, ovo mi je posljednje plasanje pari vedere, odoh ja u penzija. Stalno mislim, porasle su one, ne plase me se više. Pa, izvinite, gospodine duhovište, trebalo bi to da shvatite kao kompliment. Jeste, stvarno ste strašni. Ali ja ne želim biti strasni. Ja želim u penzija. Ja ne mogu više svake noći da vas slusa kako vristi i da stalno ne staje. Čim se pojavi vaša roditelja, nestati, zar ne? Tačno. A onda se opet pojavi. Pa ja više ni sama ne znam da li postoji ili ne postoji. Pa dobro, evo postojite stvarno. Izvinite što sam vam rekla da ne postojite. Nemojte da plačete. Kako da vam pomognemo? Ja moram da dokažem svom sefu bosu da više nisam strasni i da sam tuti za penzija. Stop, Rez, nije dobro, idemo iz početak. Mila, zapamti, ne sme da se plasi od mene. Pa šta ću kad si strašan? Zašto ne možeš da budeš smešan, pa se neću plašiti? Mora da izgleda stvarno. Sef neće da veruje ako se ne trudim da plasim. Idemo ponovo. Mamma mia, sad radi s vama. Pa kad si strašan, kako bi tebi bilo da te neko tako plaši? Da, kako bi tebi bilo? Bu! Vas, nemojte me više plašiti, jao, jao. E, sad te se više ne plašim. Ni ja. Sad kad znamo da se ti plašiš nas, ne možeš nam više ništa. Buu! To je to, uspeli smo. Sad
taj snimak šalje sefu i onda odo u penzija. Čim su shvatile da mogu da uplaše strah, Lola i Mila se više nisu plašile. Kako si to izveo? Ma ne brini ništa, draga moja. Signorina Bella! Šta to miriše? Pizza! Pa dobro, možda još ponekad navrate kod mame i tate u krevet, ali ne od straha. A šta će se dalje dešavati sa Lolom i Milom? Pogledajte u sljedećim epizodama.